Vrlo brzo mislim da će u Nemačkoj to biti prvo. Inače, samo da se na ovu zamenu teza vratim, nas pokušava Zapad da ubezdi da su nama Ukrajinci isto braća kao i Rusi. Pa da mi ne smemo da imamo drugačiju predstavu o Ukrajincima nego o Rusima, jer to je nama krvno isto srodstvo. Zašto smo kao toliko za tog starijeg brata, a ne za mlađeg? To je jedna vrlo opasna zamena teza, jer ovde ni naša vlast se nije odredila prema tome da je ovo zapravo rat NATO saveza sa Rusijom. Znači, to je glavna stvar koja treba već jednom da se preseče, da nema tu nikakvog ukrajinski narod nikad ne bi ratovao. Pazite, oni su još odavno odustali od Donjecka i Luganska. Tamo je bila potpuno uspostavljena njihova kontrola, vojska, policija, zdravstvo, sve je to bilo njihovo. Oni su bili praktično potpuno odvojeni od bilo kakvog uticaja kijevskog režima, a ovi su ih preko brda granatirali. Eto, to je bila situacija dok nije krenula specijalna vojna operacija Ruske armije. Kada su došli plaćenici, psi rata, oni su krenuli da upadaju tamo, da kolju žene i decu, da rade sve ko nekad ustaše ovde što su radili. Znači, to je počelo onog momenta kada su se u Ukrajini trgovi i ulice počele nazivati po Stjepanu Banderi. Dakle, anglosaksonska obaveštena zajednica iskoristila jedan moment da je u Drugom svetskom ratu jedan ozbiljan deo, otprilike negde četvrtina Ukrajinaca, bio pripadnik tih banderovaca, dakle, naklonjeni Hitleru i nacifašizmu, i da je povampirenje toga, u stvari njima bio ključ, ako oni dođu na vlast, oni će odmah pokušati da čiste teren od ruskog uticaja i tako nastaje sukob. Eto, to je ono oko čega je anglosaksonska obaveštena zajednica postigla saglasnost, na čemu treba insistirati. I zato je Zelenski okružen onolikim banderovcima. Pazite, zamislite sad da je u Hrvatskoj, recimo, došlo do pojave da se sve ulice i trgovi nazivaju po Anti Paveliću, kao što je po Banderi u Lavovu i ovim drugim zapadnim ukrajinskim gradovima. U istočnom delu Ukrajine, naravno, došlo je do otpora prema tome i sukobom je nastao. E sada, čitava Evropa vešto izbegava situaciju da su to povampireni nacifašisti na teritoriji Ukrajine. Jer svi su se dogovorili posle 45. da se baštini antifašizam. Kako sad odjednom podržavate fašističku stranu? To je ono što je glavni problem u Evropi. I prva će, verujte mi, od toga da se oslobodi Nemačka. Iako je to kao poteklo na teritoriji Austrije i Nemačke, taj nacifašizam, prvi će oni, ali ne zbog toga što ne veruju to, nego zato što oni ne mogu bez Rusa ništa. Znači, apsolutno im preti i glad i haos finansijski sve, ako se oni ne vežu sa Rusima. Oni valjda sada shvataju sa evrom šta se desilo, i dolar je prestigo evro. Pa ako je dolar prestigo evro, znači da je sa te strane pritisak. Rusima je rublja takva kakva je, njima to ni iz džepa ni u džep. Međutim, suštinski njima nikako ne odgovara da se toliko uništi Evropa, bar ona srednja koja je njima bliža. Oni moraju s nekim da sarađuju. Ne može sve sa Indijom i Kinom. Najbolja saradnja im je bila sa Nemcima. I to je najprirodniji savez. Zato će oni morati da svoju agenturu pojačaju u Nemačkoj. Tu je Putin maher, znači on je držao celu istočnu Nemačku. Dovoljno je samo taj deo opet da obnovi, kao što je nekad radio, i odmah će da bude, zamislite da u jednog dana bude u Berlinu duplo veći standard nego u Minhenu, pa to Nemci neće nikad dozvoliti. Oni su imali kontrasituaciju u vreme hladnog rata. Znači, bit će velika pobuna u Nemačkoj da jednostavno, koja je inače počela onog momenta kad Angela Merkel nije htela da njeni avioni bombarduju Siriju. Znači, to je počelo još pre 3-4 godine, kada ona nije htela da nemački avioni učestvuju u tome, pa su samo Englezi, Amerikanci i Francuzi bombardovali. Što se tiče ovih drugih zemalja, to je Rusima daleko, pa i mi smo im daleko. Njima je jedina karika za koju se drže za nas, da smo Sloveni, da smo braća, da mi stalno im kukamo nešto, eto, to je njima suština toga. Inače, ne gledaju oni dalje od Bugarske, mnogo im je to krupan zalog i ne mogu na kućnom pragu ono da očiste, kamo li sada misle o Francuzima i Petru Velikom koji je držao kralja Luje u naročito. To su priče, bajke za laku noć, to neće se tako desiti, ali za Nemačku, da. Poljska je tu problem. Ne znam šta će da Poljaci odluče, oni su sad učestvovali aktivno u ovoj havariji Severnog toka. To je akcija koja je kod njih sprovedena. Naravno, anglosaksonska obaveštena zajednica, ali oni su bili tu, učestvovali u tom izvršenju. Znači, toliko je taj njihov otpor prema Rusima velike. Uopšte, jesu oni stradali od Rusa i Rusi od njih, međutim, znamo od koga su najviše stradali. Dakle, od nacifašizma, pre neki dan su Varšavi pojavili zastave s kukastim krstom. To je sve rad. Ali su dobili državu od Staljina? Jesu. Granice Poljske, inače granice Istočne Evrope, Staljin. Korektan je bio prema njima, apsolutno zbog njihovih žrtava. Dakle, korektan je bio maksimalno prema njima. On je nekorektan bio, recimo, mada i to figurativno prema Mađarima, što im uzeo Zakarpati, ali ljudi, bili ste s fašistima, on je morao da da šamare pokazne, ko je kako bio. Poljaci su stvarno bile velike žrtve
drugog svetskog rata i on ih je nagradio. Eto, te, ovo sad vi što ste pomenuli, pa to bi trebalo na dnevniku dva u Varšavi da ide svaku noć. Međutim, oni su i NATO zemlja i u Evropskoj uniji, njima je opet taj mainstream medija glavna udarna igla za informacije i zbog toga narod njihov ne može da čuje takve istorijske istine. To je sada jako bitno u ovom periodu da se vidi tačno kako je postavljena Evropa posle drugog svetskog rata i kakvi su ovo sada pokušaji da se to izmeni i kome to odgovara. Opet se vraćam na ono, na tih stotinak milijardi dolara što je otišlo pomoć u Ukrajini, to je ogromna finansijska mahinacija. To je ono što mi čujemo na televiziji. Otkud vi znate da nije 3-4 puta više? Ko zna ko je koliko zavrnuo budžet? Kad se to otvori, videće se odmah kome to najviše odgovaralo. Rusija se zaštitila time što je Putin doneo dekret da u rubljama moraju se plaćaju energenti, zaštitio svoju državu, čak je okrenuo to na korist. Naravno, nijedna ljudska žrtva ne može da se smatra za nekakvu korist. Rat je poguban za sve, ali je on napravio da od ove situacije oni ne mogu da izgube. Ako drže čvrsto vojnu situaciju, okrenuo je cevovode tamo prema Kini i Rusiji i Evropa mora sama nekako da se odluči. Naravno, svi tu kukaju. Znači, svi kukaju Rusima, traže im pomoć. Apsolutno. Lavrov nikada ne bi rekao da treba preispitati članstvo Rumunije i Bugarske u NATO savezu da mu se ovi nisu žalili. Nego postoje određene struje koje tamo nisu za to što se desilo sa Rumunijom i Bugarskom. Odmah vam je došao kontraodgovor za Čečeniju, gde je ukrajinski parlament, ona Rada, proglasila Čečeniju okupiranom teritorijom od strane Kadirova i njegovih ljudi, a zbog toga što mu je anglosaksonska obaveštajna zajednica dala podatke, tamo postoji jedan opozicioni lider i blok koji su protiv Kadirova. E, to su vam sve te igre gde se vidi da su samo tu dva centra moći suštinski, sa jedne strane Moskva, a s druge strane osovina London-Washington. U budućnosti će za tim zelenim stolom gde su ti učesnici morati sve da se reši ako i ole ljudi imaju mozga da svet kreće u neizbežnu katastrofu ako su ovo